stvar mogao se upoznati one divne ljude. A isto i uz njih tijekam rasta, naučiti nešto i od njih. Jer nije ono nekako, mislim, da ne bi ono bilo, ja sve znam, ja sam otok sam za sebe, sve divno, krasno. Već nekako taj, rekao bih, dijalog, različita mišljenja i da čovjek malo prodigne neke stvari.